Ćao ljudi, evo uzu sam malo da se igramo i opet da snimamo neki video o onim osnovama o kojima smo pričali. Mislim, ovo je generalno čas za malu decu, ali zašto hoću da uradim ovo? Zato što sam ja pretežno vizualan tip i to je normalno da se ne bavim i da se ne bavim 20 godina ovim poslom. Morao bi da budem vizualan zato što mi sve zavisi od videa, šta vidim, koje su boje i tako dalje. Znači, stavio sam, ovo su vam one, kako se zovu, Castell, Faber-Castell boje. One, svaka ima svoju oznaku. Evo recimo ovo je Pale Germanium Lake 121 šifra, znači to je neka njihova crvena. Ovo je skroz druga crvena, recimo Middle Purple Pink 125 oznaka. Znači nisu čak ni iste svetline i jačine boja, ali ja sam izabrao ovu za kombinaciju. Na tablu sam stavio, kao što vidite, ono što smo pričali, osnovne boje, to jest primarne, i hoću vizualno čisto malo da se igramo. Znači, žuta i plava, to je ono prvo što smo imali. Ovo malo sam se ja igrao nešto već. Žuta i evo je plava, dve primarne boje, evo, daju sekundarnu boju, kao što vidite, to je zelena. To smo videli, znači žuta i plava daju zelenu. Sad ćemo da pomešamo druge dve. Evo malo da dodamo. Evo je ovde žuta. I evo je crvena. Znači mešanjem žute i crvene. Samo da uzmem nešto. Znači, uzimamo žutu, žutić i crvenu i pretpostavljate koju ću boju da dobijem. Kad se pomešaju žuta i crvena, znači dve primarne boje, malo je, da bi dobio to što, mislim, ja sam dobio malo jaču crvenu, a to je zato što nisam pomešao, znači uvijek mora ista količina da se meša da bi dobili boju. I šta se dobija, znači žuta i crvena, dobijamo drugu sekundarnu boju, to je narandžasta. Idemo dalje. Sad ćemo pomešati druge dve, to jest treće dve. Ovo radim, rekao sam vam, samo zbog vizualnog efekta, da vidite kako to izgleda na licinom mestu, što kaže naš narod. I sad ćemo pomešati plavu. Evo je ovde plava. Mislim, pravo vam kažem, možda sam malo i ja da se igram. Nije na odmet u ovim godinama igrati se malo. Evo je plava.
crvena, plava i crvena, malo je više crvene, zato ćemo dodati plavu i dobijamo drugu moju omiljenu boju. Ne znam da li vidite na videu, ali pretpostavljam da već znate. Otišla je malo u drugu boju, znači moramo da dodamo još plave, zato što je ova plava boja, to je ova, je dosta slabija od ove crvene. I onda mora da se doda malo više, znači trebalo bi s ovom da se radi, da bi dobio taj efekat. A efekat je, pa nije to, ne sviđa mi se, ajde dodat ćemo ovu, ne znam sad da će da mu promeni, čim krene da se meša više, dobija se brown ili se dobija neka neutralna boja. Neutrale. Evo ga. Nije ni to ton. Vidite, to je brown boja. Samo zato što nisu iste. Ali ajde da probamo, recimo, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Samo da si pronađem otvarač za boje. Ne vidim ga tu. Otvarač za boje. Nema ga. Ovde jeste. Evo ga. Ajde da probamo nešto ovako. Znači, mnogo smo zatamnili ovu. Po nekoj logici stvari, kad se ubaci bela boja, da kažemo koja je neutralna, trebalo bi da posvetli. Ali s obzirom da smo mešali plavu i crvenu koja bi trebala da da ljubičastu, to u suštini jeste taj ton, samo što je otišao u mnogo tamno. I čim je otišao u mnogo tamno, znači to jeste u stvari ta boja, ali kad se dodaje mnogo veliki stepen boje, ona odlazi u taj neutral, a to su brown, siva, crna i tako dalje i tako dalje. Evo vidite šta dobijamo. Dobijamo neki osnov, da kažeš, te sive, između sive i ljubičaste. A sad ćemo da pomešamo ovu malo jaču plavu, da bi dobili ono što želimo, i ovu crvenu, te dve boje. Vidite, ovo je lepa boja. Znači, to je neka svetla u ljubičasta, koja je izvučena, eto, iz te jače neutralne boje koju smo dobili zbog neravnomernog mešanja boja. Evo ovako, znači ovo je crvena, to je crvena i ovo je plava. I mešanje crvene i plave, iste količine, i da kažemo sličnog
slične jačine dobijamo ono što smo hteli da dobijemo na početku, a to je ljubičasto. I to je jako lepo ljubičasto, to je jedna od mojih omiljenih boja. To je to. Znači, primarne boje, to jest ove, dobili smo uz pomoć primarnih boja, znači žute, plave i crvene, dobili smo sekundarnu zelenu, naranđastu, ljubičastu. I sad dalje, znači mešanjem tim, ti dobijaš. E sad, ajde da isprobamo ono što smo rekli, da mešanjem te tri primarne dobijamo neutral. Evo malo crvene, znači ovo je ljubičasta, i dodat ćemo, nećemo ovde da brljamo, nego ćemo da dodamo ovako treću primarnu boju i mešanjem te tri boje dobijamo crnu, sivu, brown, znači te neke. Sad ne znam da li vidite, sad ću da vam pokažem. Recimo ova vuče na zeleno, zato što ima najviše zelene. Sad znači moramo da je dodamo, pošto smo žute dodali dosta, sad recimo dodamo trunku plave, da ubijemo tu zelenu. Ova zelena je sa najjačom nijansom izgleda, najjaču svetlinu ima, to jest tamnoću, kako god hoćete. Evo ga. U suštini dobijamo tu neku neutralnu boju. Ajde da vidimo žutu. Bacili smo žutu. Sad smo malo tu zelenu razredili. Ajmo još malo plave. Otprilike pokušavam da nađem tu neku neutralnu, ali zelena je ovde izgleda pobednik. Znači dobili smo tamnu zelenu. Da smo pomešali u sličnom rasponu, ne mogu, sad mi je pobegla ta, dobili smo još tamniju boju, kao što smo ovde dobili tu brown, jer nismo dobro pomešali te dve boje, znači i ona vuče na tamnije. U suštini, znači, mešanjem količine i svetloće, stepena svetloće tih boja, vi dobijate, idete ka onom kolu boja što smo pričali, znači od svetlije boje ka tamnijim bojama, i otprilike to je ta neka gradacija, možda čak sad ova i tamnija. Eto, to je to, malo smo se igrali, čisto sam teo ovo malo i ja da se igram, da vidim šta i kako. Možemo, eto, još nešto da se poigramo, da vidimo šta imamo ovde od boja. Recimo, sad ćemo da vidimo, recimo ova zelena, otvarač, ova zelena, ova zelena je baš lepa, interesantna, i samo da ih pozatvaram.
zelena i recimo ova svetlija crvena, mada je ovo malte ne narandžasta. Narandžasta. Dobijamo, znači to je mešanje dve sekundarne boje, direktno. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo ga. Dobijamo neku, da kažemo, brown boju. I to je opet ovo što sam vam rekao. Znači, mešanjem jedne sekundarne i jedne primarne, ovo je, da računamo da je ova bila crvena što smo je ubacili, ne znam sad gde je ova, mada je ona narandžasta, ali je, da kažemo, svetlija narandžasta, znači crvena, dobija se ta neutralna brown. I evo još jedna boja. Još jednu ćemo da izaberemo. Recimo, uzet ćemo primarnu boju, a to je ova, crvena, lepa je, baš je lepa. Pale Germanium Lake se zove nijansa ta koju su oni tako odredili, i u nju ubacujemo neutral, a neutralna je bela. Sipao sam malo više, preterao sam, tako da ću i bele morati da sipam malo više. I bele ću morati malo više. I to verujem da znate. Znači, kad se neutralna bela pomeša sa crvenom, dobijamo jednu jako lepu roze boju. Eto, to je neka kombinacija raznih boja, onog osnova što sam pričao, i neću o tome pričati. Sad ću malo da se prebacim na svaku boju posebno. Znači, krenut ćemo od, ja mislim, crvene boje, još ništa nisam snimio, da krenemo eto od crvene, koja je jedna od tri osnovne boje, primarne, pa ćemo da vidimo zašto su te boje dobre, u šta se slažu i tako dalje. Ono što bih vas zamolio, naravno to znate, to je da komentarišete, da dajete predloge, šta bi mogao da snimam i tako dalje i tako dalje. Ja u ovome nisam, da kažemo, neki ludi profesionalac, nisam slikar, ovo bi slikari verovatno 10 puta više imali šta da kažu i 10 puta bolje, ali čisto eto, vizualno sam vam pokazao ono o čemu smo pričali, čisto da vidite kako to izgleda, i realno sada se to sve pravi na mašinama, ali pre 15, 20, 30 godina sve ove boje smo dobijali eto tako mešanjem, itd. Pričat ćemo još o tom mešanju boja, tako dalje. Svako dobro, vidimo se.